Majke, evo sad mi pada nešto. Pa ti nemaš ništa lepše u životu od lenčarenja. Jebe mu kjera. A pogledaj ovo. Prolom voda. Prirodna, mineralna. Ubija kako je dobro. Keve. Oh. Milijep. Of, dejm. Da vidite kada djetka. Gledaj, čekaju na semafor. Vraćaju se s posla. Sad dođu u kući. A? Tamo žena, dečica. Ja stvarno to ne znam. Stvarno ja to ne znam. Ja ne znam oni kad dođu kući što oni razgovaraju. Hello. Možda i ne razgovaraju. Možda su ljuti od prethodnog dana. Znaš, mnoge stvari ja i ne znam u životu, stvarno. Znaš, tako da ne mogu da se pravim da sam mango, znaš, kao znam, ne znam. Daj deo, stvarno, ja ne znam. To. Da se dođem s posla i šta sam? Ali mi sije, ne? Šta sam? Valjda da se oni malo umiju, dođu sebi, posle napornog dana na poslu. Onako, znaš, skljokaju se na kauč, upale i muzikicu, tako. Onda žena kaže, najvjerovatnije kaže, ja te puno volim. Ja te puno volim. Gdje ćemo na večeru? Umorna sam, ne mogu danas ništa da spremam. Pa si normalno kad je umorna, kad ustala u 5, jebote. Ili u 6, ne, naporno je to. Onda je on pogledao onako, znaš, što je on nju voli. Sigurno. I sada bi je, znaš, onako iznenadio, znaš. Kaj najbolje da odemo do McDonald'sa, znaš. Oni to brzo spremaju, pam, plati, evo ti, jedi.